Moj život u Hristu. Sveti Jovan Kronštatski. Bojte se zla kao vatre. Bojte se zla kao vatre. Ne dozvolite da vam dotakne srce čak i ako izgleda pravedno ili ispravno. Bez obzira na okolnosti, ne dozvolite mu da uđe u vas. Zlo je uvek zlo. Ponekad se zlo predstavlja kao nastojanje u slavu Božiju ili kao nešto dobronamerno prema bližnjem. Čak i u takvim slučajevima ne verujte ovom osjećaju. To je pogrešno delo i nije ispunjeno mudrošću. Umesto toga radite na teranju zla od sebe. Zlo, koliko god nevino izgledalo, vređa Božju dugotrpeljivu ljubav koja je njegova najveća slava. Juda je izdao svog Gospoda za 30 srebrnika, pretvarajući se da pomaže siromašnima. Imajte na umu da neprijatelj neprestano traži vašu smrt i napada žešće kada niste na oprezu. Njegovo zlo je beskrajno. Ne dozvolite da vas nadvladaju samoljublje i ljubav prema materijalnim stvarima. Kada osetite bes prema nekome, verujte svim svojim srcem da je to rezultat đavoljeg delanja u vašem srcu. Pokušajte da mrzite đavola i njegova dela i bes će vas napustiti. Ne priznajte ga kao deo sebe i ne opravdavajte ga. Znam ovo iz iskustva. Đavo se krije iza naših duša, a mi slepo mislimo da sami delujemo. Tada branimo đavolje delo kao nešto svoje. Ponekad mislimo da je bes poštena reakcija na nešto loše, ali sama ideja da bi strast ikada mogla biti poštena je potpuna i smrtonosna laž. Kada je neko besan na vas, setite se da je to zlo osjećanje u njemu. Đavo ga je prevario i on je instrument patnje u njegovoj ruci. Molite se da ga neprijatelj ostavi i da mu Bog otvori duhovne oči koje je zli duh pomračio. Molite se Bogu za sve ljude porobljene strastima zato što neprijatelj deluje u njihovim srcima. Možda mrzite svog bližnjeg, prezirete ga, ne želite da razgovarate sa njim mirno i s ljubavlju jer je bio grub, arogantan ili odvratan u svom govoru ili ponašanju. Možda ga prezirete jer je pun sebe ili gord ili neučtiv. Ali krivi ste više od njega. Lekaru izleči se sam. Dakle, učitelju, nauči sebe. Ovakva vrsta besa gora je od svakog drugog zla. Kako se zlo može oterati drugim zlom? Kako možete izvaditi trun iz oka drugog čoveka dok imate brvnu u svom? Zli nedostaci drugih moraju se popravljati ljubavlju, dobrotom, pomirljivošću i strpljenjem. Smatrajte sebe najgorim od svih grešnika i verujte u to. Smatrajte sebe najgorim, oterajte od sebe svaku drskost, bes, nestrpljenje i ljutnju. Tada ćete početi da pomažete drugima. Budite popustljivi prema nedostacima drugih, jer ako stalno budete obraćali pažnju na njihove mane, postojaće neprekidno neprijateljstvo. Jer ako oprostite ljudima sagrešenja njihova, oprostit će i vama Otac vaš nebeski. Možemo s vremena na vreme osetiti najsavršeniju ljubav prema Bogu, a da ne volimo jedni druge. Ovo je čudna stvar i malo je onih kojima je stalo do toga. Ali ljubav prema bližnjem nikada neće doći bez našeg truda. Pravi hrišćanin nema razloga da se ljuti ni na koga. Bes je đavolje delo. Hrišćanin u sebi treba da ima samo ljubav, a pošto se ljubav ne razmeće, ne treba da se razmeće niti da loše misli o drugima. Na primer, ne smem da mislim o drugom čoveku da je zao, gord i tako dalje, i ne smem da pomislim da bi mi se smejao ili ponovo uznemiravao ako mu oprostim uvredu. Ne smemo dozvoliti da se zlo sakrije u nama ni pod kakvim izgovorom. Zlo i bes su obično pokriveni mnogim različitim velovima. Ne prepuštajte se sumornim osjećanjima u svom srcu, već ih kontrolišite i iskorenite snagom vere i svetlošću zdravog razuma. Ove snage će učiniti da se osjećate sigurno, da se ne postidim jer se u tebe pouzdah. Sumorna osjećanja se obično razvijaju duboko u srcu. Neko ko nije naučio da ih kontroliše, bit će veći deo vremena sumoran i zamišljen i bit će mu teško da se nosi sa sobom i drugim ljudima. Kad ti se približe, održavaj sebe unutrašnjom snagom, srećom i nevinim šalama i uskoro će te napustiti.
Ovo je iz iskustva. Gospode, daj mi snage da volim svakoga kao sebe i da se nikada ne ljutim ili radim za đavola. Daj mi snage da razapnem svoje samoljublje, svoju gordost, svoju pohlepu, svoju sumnjičavost i druge strasti. Neka nam ime bude uzajamna ljubav, neka ne brinemo ni o čemu. Budi jedini Bog srca naših i neka ne želimo ništa osim Tebe. Neka živimo uvek u ujedinjujućoj ljubavi i mrzimo sve što nas razdvaja. Jedne od drugih i od ljubavi. Neka tako bude, neka tako bude. Ako nam se Bog pokazao i živi u nama kao i mi u njemu, prema njegovoj večnoj reči, zar nam ne bi dao sve? Da li bi nas ikada prevario ili ostavio? On koji svoga sina ne poštede nego ga predade za sve nas, kako da nam s njime i sve ne daruje? Sada se utešite, dragi moji, i ne znajte za ništa drugo osim za ljubav. Ovo vam zapovedam, da ljubite jedni druge.